bio sam možda prvi ili drugi razred, mislim da je bio prvi razred osnovne škole, kada je moja tetka došla jednom kući kod nas i pitala je li bi ti probao da ideš na glumu, da se baviš tim, ima školica glume u Užicu, drži moja drugarica. I ja sam rekao, pokao, ajde, mogao bi da probam, onda sam ja otišao na taj jedan čas kod Tanje, koja je u tom trenutku već školica radila, ja sam otišao na taj jedan čas, pogledao to, oduševio se i Tanjom i tim radom, tamo nekih poznatih ljudi je bilo već u toj grupi i tako sam ja krenuo. I tu sam onda bio tokom cele osnovne škole, srednje škole do akademije sam maltene sve vreme bio tu. I sećam se tih nekih časova koje smo imali tu u probnoj sali pozorišta, onda u bivšem teatru u kafiću i sećam se tih predstava i nekih javnih časova koje smo imali na velikoj sceni Užičkog pozorišta. I tada je meni već kao klincu bilo to jako zanimljivo. Još neko ti sada se smeje kad ti nešto uradiš, a tebe to ne povredi, pa onda ti neko i aplaudira na kraju, pa si ti na sceni, ljudi te gledaju, ona svetla... Mislim, sve mi to bilo čaravajuće već posle prvog izlaska na tu veliku scenu Užičkog pozorišta i onda sam se zarazio time, ali bez neke ambicije da se ja time bavim kasnije. I ta želja za glumom se pojavila tek pred kraj srednje škole, jer sam ja maltene do druge godine srednje bio isključivo u tom mojoj nameri da ja radim u nekoj zgradi sa staklenim zidovima i da budem direktor neke banke. Tako da je sve išlo u tom pravcu da ja završim ekonomiju i zato sam mi pisao srednju ekonomsku školu sa tom namerom. E onda se to nešto desilo, verovatno tokom srednje škole, da se ja preorijentišem na glumu i onda je to bio put koji sam odabrao i od kog nisam odustajao dok to nisam ostvario. Ali je sve zapravo krenulo tu, u probnoj sali pozorišta, kod Tanje Ivanović. Novi Sad je mene odabrao, tako će se ispostaviti na kraju. Ja sam izlazio na prijemni u Novom Sadu i Beogradu i nisam upisao i bio je trenutak kada sam mislio da ću odustati od ideje da se bavim glumom i tako sam nekako otišao u Novi Sad čisto da ispoštujem to što sam se prijavio i da se to ne pojavim. Ali eto. Tako sam upisao i tako sam otišao u Novi Sad. Dakle, to nije bio moj plan nikakav, to je prosto se tako desilo. A znate šta, s obzirom na to da je moj profesor, kako on to kaže, tek kasno počeo da snima te neke mainstream stvari na TV-u i na filmu, pamtio sam ga samo po, ne znam, Kenguru. Mislim da je bio na festivalu ovde sa nekim predstavama, možda je Višnjik bio, pa sam ja to lepa sam odatle ga onda... odatle znao, ali to je bilo vrlo skromno ono moje znanje o njemu koje sam posle sam to širio pre svega preko ljudi koji su ga poznavali koji prate Tanje naravno koja mi je dosta pričala o njemu a onda prvi je taj susret i sa njim i onda 4 godine sa njim su mi potpuno otvorile tog čoveka, tako da je to jedan od mojih najvećih autoriteta u glumi nevezano toga što mi je profesor postao takav glumac je dalje čovek kojim ogromno poštovanje prema njemu imam i on je nekako najveći kritičar koji može da me, ko mogu da sretnem. Postoji dosta ljudi koji su završili akademiju iz raznih gradova iz unutrašnjosti, a da svi ti ljudi retko kada se vrate u svoj grad da rade, nego dođu neki drugi ljudi. To mi je potpuno fascinantno. Ja sam upravo završio premijeru sada, predstavu sam imao u Narodnom pozorištu u Nišu. Dakle, Užičanin koji je u Nišu bio samo na ekskurziji u osnovnoj školi, završio u Novom Sadu i je sada radio predstavu u Nišu. A ljudi iz Niša rade po Banja Luci, po Beogradu i tako dalje. Tako da je to dosta izmešano i u tom smislu ne vidim nikakvu logiku između toga gde ste rođeni, odakle ste i da se vratite tamo da radite. Moja velika želja bi bila da dođem da odigram nešto ovde. I jako mi znači, bar sa te strane, da ljudi koji vode to pozorište imaju... također želju da ja tu nešto odigram i tu se sada već priča o nekoj mogućoj saradnji, ali sada uz, mislim, kako da kažem, uz financijsku situaciju tako kako jeste i neke uslovnosti koje su pozorištu nametnute, to je sve teže da se dogodi. Po mom mišljenju, to je nedovoljan prostor, iako se to mnogo produkcija serija, svi smo svesni toga koliko se to povećalo sada, ali vi dalje imate toliko ljudi koji ne rade, koji ništa nisu radili. Toliko serija se snima sa moje klase, od nas 10-oro, imamo nas dvojica
neke veće uloge, da to možeš onda da kažeš da si uradio nešto. Bude tih nekih epizoda, radio sam i ja to, ali to nekako ne mogu da računam da sam radio nešto sa neka dva snimajuća dana i pet replika za celo snimanje. I mislim da ta hiperprodukcija serija je sa jedne strane dobra, zato što daje opet nekakvu mogućnost da se nešto snimi, ali mislim, moj bar stav je, zato sam se toliko obradovao toj ulozi u Nišu koju sam sada uradio, zato što mi je posle akademije sam počeo odmah da, kako sam diplomirao, odmah sam posle 10 dana počeo da snimam. Je ušao u jako dugo snimanje koje je trajalo skoro 8-9 meseci. I to je, kako da kažem, to može da bude dosta da vas povede u nekom drugom pravcu. Mislim da je pozorište baza, pogotovo za mladog glumca. I dok sam snimao seriju, priželjkivao sam to da dobijem neku ulogu u pozorištu, jer ipak se tu gradite i ono, tu se i zanat stiče i mislim, to je baza svakako za glumca, pogotovo za mladog glumca. Nekako što više učite i znate, onda sve više vidite koliko ne znate. Ja sam bio ubeđen kad sam upisao akademiju da sam ja taj. Da sam ja taj. Taj jedan koji treba, koji fali. Ali onda se tu uglavnom, da, to bude jedna faza koju ja prelazim, mislim, trenutno sada, da iz neke ogromne radosti kada se glumom bavite amaterski, to je, dakle, čista radost, dečija radost, to je ogromno uzbuđenje, ništa vam nije teško tu. I sa takvim elanom vi odete na akademiju. Onda se na akademiji desi čudna stvar da vi apsolutno prestanete da uživate u tome, jer ulije vam se ogroman strah. Mislite da svaki korak koji napravite na sceni je pogrešan. I tako dalje, tako dalje. Tako da se vrlo lako izgubi to što vas je privuklo glumi. A onda pred kraj akademije, kako se bliži kraj studija i kako počinjete da radite, onda se to uživanje ponovo vraća. Ali na neki drugi način sad. Tako da sam ja sada u toj fazi da ponovo počinjem da uživam u tom radu, samo sada dosta ozbiljnije nego što je to bilo nekada. Pa ne znam, ja sam upisao ekonomski fakultet posle srednje škole ovde, jer je to bilo nekako potpuno logično da ja upišem, ako to je bila rezerva za slučaj da ne upišem glumu, što se i desilo. Onda kada sam upisao akademiju, bila je ta procedura da prosto moram da se odlučim šta ću da studiram na budžetu, jedno ili drugo, i onda sam morao da napustim na pola studija ekonomiju, koja mi je jako dobro išla. Moji profesori iz ekonomske škole u Užicu govore da sam jako talentovan za to i ja negde i osjećam to i još uvek imam neku strast i prema ekonomiji. Dosta možda nespojivo sa ovom pozorišnom. I onda se to, sećam se tog trenutka, moji su mi govorili, porodica, jel, da bi bilo jako lepo ako bih ja oboje završio, jer su oni od onih koji su razmišljali od čega ćeš da živiš ako ti to upišeš i tako dalje, pa kao, super, ti to idi, ali ajde da radiš nešto, kao da ti od nečega i da živiš. Što sam ja naravno odbijao u startu. Nisam odbijao, ali mi je bilo kao, dobro, ajde, stvarno, pustite me sad, kao da ovo. Međutim, onda se desilo, kad sam završio drugu godinu u akademije, sam samo kliknuo jedan dan. Bio sam na moru, sećam se i jedno popodne na moru, mi je to prošlo kroz glavu i vratio sam se sa mora, raspitao se koji univerzitet taj. Nije bilo moguće da se vratim na državni, prosto je nemoguće slušati predmete i tamo i ono. I u roku 10 dana sam pronašao, U roku od deset dana sam pronašao taj fakultet koji prihvata te ispite koje sam već položio i ono, već sam bio upisan za 15 dana od tog trenutka. I onda nekako polako, posle sa akademijom, pošto treća i četvrta godina su dosta rasterećenije na akademiji od prve dve, tako da se pojavio neki prostor da ja uporedo sa tim dajem i ove ispite i eto, poklopilo se da diplomiram u 10 dana oba fakulteta. Profesor nam je još govorio, mislim, na drugom času akademije, nemojte očekivati posao posle ovoga, posle akademije, preuzmite odgovornost i mislim da je to tačno, ja se time i vodim. Ako nema posla u instituciji, preuzmi stvar u svoje ruke, nađe ljude i napravi sam sebi posao. I nema drugog izbora, ja mislim. Dakle, mi smo to u Novom Sadu već i radili, moram da pomenem pozorište Promena, to je moje omiljeno pozorište na svetu, dosta sam ponosan na njega. To je scena koju su studenti osnovali i vode je studenti i to je postala zvanična pozorišna scena u Novom Sadu koja je jako posećena i funkcioniše neprekidno, je već 5 godina. Dakle, ideja je to, ako nemaš posla,
po tom nekom tradicionalnom ustaljenom redosledu, za diplomiraš, pa ne znam, se zaposliš negde, što je svakodnevnica, jel, danas, onda toliko ljudi na akademiji ima, uzmi tekst, neko će ti napisati tekst, imaš studente režije koji su diplomirali, koji su takođe bez posla, ti si bez posla, kolege glumce su takođe bez posla. Mnogo dizajnera, svetla, scene, kostimografa, kompozitora, dakle, to je jedan ogroman broj ljudi iz svih, kako da kažem, zanimanja koje su potrebne da bi se predstava napravila. Pitanje je samo ono odluke, hoćeš li da radiš ili nećeš da radiš. To je to.